Okej. Kako to obično biva, nećemo nikad završiti ako ne počnemo. Otpornici sa 4 pristupa ili, neko kaže, sa 2 pristupa, dakle 2 porta, 4 terminala. Sad vi vjerovatno mislite da sam ja mentalno poremećen, međutim nije takva situacija. Pretpostavite sada da imate zadatak da izmerite struju od I jednako 100 ampere. Ok, to je to. Međutim, fond, budžet koji imate za merenje te struje vam je disipacija od 100 vati. 100 vati vam je vrlo sočna disipacija, setite se sijalica, vi ne možete se sjetiti pošto ste mladi. Sijalica onih termičkih od 100 vati, kad uzmete, probate da stavite ruku na nju, ispeći ćete se. Prema tome, to je jako, to je prilično velika disipacija. Ok, ja sam bio generous, dao sam vam veliku disipaciju. Ok, 100 ampera, 100 vati, to znači da vi imate šant RS, na kojem imate plus minus 1 volt. Ovde vam teče 100 ampera. Dakle, ovo mi je razlika između opštih brojeva i posebnih brojeva. Ponekad morate to plug in figures, da vidite da li je nešto 5 mg ili 16 tona. Dakle, ovde je ta razlika. 100 ampera je prilično velika struja, to je vrlo debela žica. Imajte u vidu da najveći kućni osigurači su za 16 ampera. Dakle, red veličine različito od 100 ampera. I sad, 1 volt. E, inače, da li je ovo fiktivna struja? Ne. U trolejbusima kojima se vozite, struja rotora vam ide do 200 ampera. I odakle je zapravo priča ova? Jer moje iskustvo sa trolejbusima je sa 200 ampera i sa šantovima o kojima ću vam ovde pričati. Dakle, da se vratimo sada na priču, 100 ampera, 1 volt. Kolika je otpornost? Pa RS, otpornost šanta, RS mi je jednaka. 1 volt sa 100 ampera, što mi je jednako 10 miliona. Setite se da vam je jedna žica na univerzalnom instrumentu, koji se naravno po običaju ne znam gde nalazi, dakle nalazi se sigurno ovde u kancelariji, evo ga, dakle, ova jedna žica vam je reda 100 miliona. Prema tome, kablovi će prilikom merenja imati bitan uticaj. Spojeni, kako su izvedeni, će vi imati bitan uticaj. Zbog toga ovakav šant vam izgleda na sledeći način. Dakle, pominjeni trolejbuski šant izgleda ovako. Ovde imate žicu koja vam pravi otpornost od tih potrebnih nekoliko miliona. Ovde imate rupu i ovde imate rupu i ovde vam dolazi velika klema, hop, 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 ovako, i ovde vam dolazi velika klema, hop, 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 ovako, koja je krimpovana. Dobro, krimpovanje nije nešto što vam ja predajem. Dakle, evo ga ovako, hop, hop, ovde i šafiramo to, dakle, to dolazi, tu dolazi. Morate da vodite računa da dobro budu zašafljeni ovi šafovi, jer ako nisu zašafljeni, staće vam trolejbus, što ima ljudi kojima se desilo, jer baš neki od tih šafova nije bio zašafljen kako treba. Međutim, gde meriti napon? Dakle, skidati napon? E, vidite. Ovde postoji jedan mali šafić koji je M3 i ovde postoji drugi mali šafić koji je M3 i ovaj flomaster je definitivno za ćubre. Ok, sad ćemo da uzmemo jedan potpuno novi kako bi definitivno pisalo kako treba. Dakle, to su mali šafići i ovde su vam naponski pristupi i na tim naponskim pristupima imate RS puta I. A ovi strujni pristupi gde vam prolazi struja I i ovde vam odlazi struja I su strujni pristupi. Prema tome, kako izgleda šant, kako izgleda otpornik za veliku struju, koji služi za mene? On ima precizno definisano RS, ali taj precizno definisan RS važi samo između naponskih pristupa. Evo ih ovdje, plus minus RS puta I. A ovde su vam debele žice, i naravno ovde vam je debela žica i tu imate debeli otpornik, sve je debelo ovde, i ovde vam prolazi struje I i ovde vam odlazi struje I. Naravno, kad pravite ovakve šantove, a desi se da ih pravite, dakle, ja sam čak I pravio ovakve šantove, ne baš ovakav, nego sam pravio od žice za peglu. To sam imao u datom trenutku, to je bilo 90. godine, ima dosta godina odatle, od tada skoro 30. Dakle, kako ćete da merite otpor? Postavlja se pitanje. Pa, napravite most. Ometar vam ne znači ništa, jer šta ćete da uradite sa ometrom? Gde da ga priključite? Ovde. Ovde merit ćete različite stvari. Drugo, otpornost žica ometra vam je, bar po jednoj žici, red veličine veća nego otpornost samog šanta. Prema tome, otpornost žica vam igra bitnu ulogu. Jedina šansa je most.
I sad uzmete i kažete ovako, dobro, ja sad uzmem i naređem ovde jedan etalonski otpornik koji će da se zove RE. Taj otpornik RE, to mi je ono što smo ranije zvali R3. Pravda? I onda imam jedan otpornik koji mi je nepoznat, koji hoću da uporedim sa tim otpornikom RE, i to će biti RX, to ono što je bilo ranije R4. Okay. To je to. Eto, ovde je debela žica, ovde je debela žica, ovde je debela žica, ovde je debela žica. Bez obzira što su žice debele, tu prolazi velika struja i imaćete pad naklona koji je bitan. Dakle, ja sada na debele žice moram debelim žicama da dovedem debeli napon kroz debelu struju, dakle sve je ovde debelo. Dakle, evo ga ovde, hop, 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 hop. Evo ga ovde, hop, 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 hop. I to je to. Dakle, ovo je masna žica za nekih 100 ampera, ovde je takođe masna žica, ovde je masna žica, ovde je masna žica, ovde je masna žica. Ok, super. Naravno, sad nema nikakve struje u kolu. Zašto nema struje u kolu? Zato što nije povezano strujno kolo. Dakle, sad ću da zatvorim petlju, tako što ću ovde stavim debelu žicu. Međutim, tada je debela žica ima otpornost R kabla. And as it happens to be, to otpornost kabla mi je obično mnogo veće i od RA i od RX. I sad, kako ja to delu vidiš? Ok, treba napraviti most. Da napravim most, ja moram da imam indikatorski instrument. Evo ga ovde. Taj indikatorski instrument će ovde imati VB, ili tako, RX ako raste jeste, na desno sam, za ovu generaciju sam prebacio da desno bude napor VA, ranije je bilo obrnuto, dakle ovde će biti plus, ovde će biti minus i ovde će biti u AB. Super. I sad, što se tiče B kraja, situacija je čisto. Nikakav problem, ja uzmem ovde i stavim ovde otpornik R1. Ok? I ovde uzmem, ispustim, čekaj samo da otvorim prostor za taj otpornik, to će biti otpornik R2, i ovde zatvorim otpornik R2. Cute! To je to. Međutim, postavlja se pitanje, a šta radim sa ovim VA? Jedna opcija je takozvana crvena opcija, i crvena opcija je da ovaj VA vežemo ovde. Super. I šta mi kaže Wheatstoneov most? Wheatstoneov most koji sam vezao, kaže da je R1 put RX, dakle R1 RX, dakle dijagonalno pomnožene impedanse, je jednako, aha, nije RX, nego RX plus RK. Excuse me, dakle RX plus RK, da je jednako čemu R2 puta RE, R2 RE. Prema tome, RX plus R kabla vam je jednako RE, R2 sa R1, odnosno RX je jednako RE puta R2 sa R1 minus R kabla. However, ovo R kabla je znak pitanja, te stoga ja nepoznatu otpornost izražavam u funkciji nepoznate otpornosti. Pritom, to RK vam zavisi od toga kako je bio raspoložen majstor koji je to povezivao, a to ste najverovatnije vi, te stoga ne znate da li je to stegnuto malo jače, da li je to stegnuto malo slabije, gde je plavi flomaster, evo nađe ga sada, i tako dalje. Dakle, očigledno, vi se nalazite u problemu. Jednu nepoznatu veličinu ste izrazili pomoću druge nepoznate, a ta druga nepoznata vam je za red veličine veća od prve nepoznate. Dakle, serious problem. Ok, druga varijanta je kažete, ok, vaš, reći da se vežemo ovde. Aha, sad ću bi gdje. I šta onda kažem? Aha, znači tada mi je RX puta R1 jednako R2 puta šta? RE plus RK. Znači R2 puta RE plus RK. Dakle, otpornost kabla je došla na red CRE u tom slučaju. Super. To znači da mi je RX jednako R2 sa R1, to je scalar, puta RE plus RK. Prema tome imate RE od 10 milijoma i otpornost kabla od 100 milijoma, pa ste se usrećili sa tim. Dakle, opet imate problem. Dakle, opet ste nepoznati otpornost RX. Izrazili u funkciji nepoznate i nekontrolisane otpornosti RK. Okay. I sad u celu stvar ulazi problem. Ja nisam označio flomaster koji je dobar, kako to obično biva. Ajde, pretpostavimo da je ovo dobar flomaster. Posle ulazi u priču William Thompson. Odnosno, Lord Kelvin. I sad se postavlja pitanje kakve veze William Thompson, odnosno Lord Kelvin, ima sa strujama i naponima kad se čovjek bavio gasnim termometrima, apsolutnom temperaturom, imate nulu Kelvinovih, imate Kelvinovu temperatursku skalu itd. Pa bavio se. I šta je on rekao? Čekajte ovako, ajde pogledamo sledeću situaciju.
da pogledamo jedan poseban slučaj. Ovo prvi put predajem na ovaj način. Kaže ovako, neka mi je u posebnom slučaju, en poseban slučaj će da bude in magenta, da je Re jednako Rx. Okay. I šta je meni problem? Imam ovde plus minus Re puta i. Ovde imam plus minus Rx puta i. I ovde imam plus minus R kablo puta i. Gde je i struja koja ide po ovoj vertikali. Ovde mi ide struja i. Ovde mi ide struja i. Super. I šta meni problem? Ja hoću ovo Rk puta i da sklonim na neki način. A odgovor kaže sledeće. Ovo crveno ne valja, to smo videli. Ovo plavo ne valja, to smo videli. Ajde nađemo kompromisno rešenje. In just in... Namerno je izabrano magenta, što je nešto nalik na ljubičnosti, na pola puta između crvene i plave. Da ja stavim ovde jednu polovinu Rk i ovde jednu polovinu Rk. I onda sam ja na REI, koji je jednako RXI, dodao plus minus jedna polovina RKI i ovde sam dodao plus minus jedna polovina RK puta I. I na taj način sam održao balans. Dakle, ja sam pola napona, pada napona na RK, dodao na jedan i na drugi otpornik i na taj način sam uravnotežio most. Ok. Šta je sad sledeća stvar? Pa ovaj kroz ovaj treba da bude jednako ovaj kroz ovaj. Odnosno, ovaj plus ovo parče plus ovaj. Šta, kako ja to mogu da postignem? Ja to mogu da postignem tako što ću da uradim sledeću stvar. Nadam se da ste prepisali sve što ste želeli da prepišete, jer ću ja sada da koristim prednostne zapravo. Okay. Crni flomaster koji piše, hopefully ovaj. Ja ću sada ovde da stavim otpornik R1 i ovde ću da stavim otpornik R2. I ovde ću da se povežem sa VA. I šta tada imam? Tada imam da mi je ovde plus minus, šta? Od ovog napona, dakle ovde će mi proticati nekakva struja, znači bit će... Da li mogu to da izvedem? Ja se nadam da mogu. Ajde da probam da opišem ovo ovde. Ajde probamo sada po prvi put da izvedemo to na jednostavan način, dakle, bez velike matematike, bez velikog računa. Kaže ovako, koliki mi je napon odavde do ovde, koji ću da zovem Vx, ja mislim se ga, nisam ga koristio do sada. Dakle, Vx je jednako, Vx je jednako, Re puta I plus, e sad ovaj napon na kablu, delim na, ja sam zanemario struju koja ide ovde kroz otpornik R1 i R2, pošto su oni mnogo veće otpornosti nego otpornost kabla. Dakle, to će biti plus R1 sa R1 plus R2 puta RKI. To je to što ne znam, dakle, R kabla ne znam. A VY će biti ovo ovde plus minus VY je jednako R X I plus R2 sa R1 plus R2 tako puta RK puta I. I šta meni kaže most? Meni most kaže da VX kroz VY, dakle VX kroz VY je jednako čemu? Ovde on protiče kroz ovaj razdelnik, pošto je struja ovde jednaka nuli, dakle struja galvanometra IG je jednaka nuli, ovde on teče nekakva struja razdelnika, zvaćemo je IR, mislim da nisam koristio, to VX kroz VY nam je jednako čemu? VX je ovaj, VX, dakle, vam je jednako R1 puta IR kroz R2 puta IR, pa vam se IR kao nebitno skrati, dakle, to vam je jednako R1 kroz R2, što je jednako REI
I će da se skrati kada delimo vx sa y, znači bit će re plus r1 sa r1 plus r2 puta rk kroz r2, pardon, r2 sam i završio, dakle bit će kroz rx, i sam skratio, plus r2 sa r1 plus r2 rk. Ok, super. Ajde sada da uzmemo da to pomnožimo. I kad to pomnožimo, da to sredimo, dakle, ovaj izraz ja sređujem. I sad šta množimo? Množimo, aha, ovo i ovo, znači r1 rx, r1 rx, kroz r2, tako, ne, r1, ovo i ovo, izjednačeno, baš super. Znam šta hoću da kažem, pretpostavljam da ste razumeli šta je. R1 rx plus r1 r2, r1 r2 sa r1 plus r2 rk je jednako r2 re, r2 re plus r1 r2 sa r1 plus r2 puta rk. I to je ono što sam htio da vam pokažem, što je po meni genijalna fora. Dakle, mene ovo uvek oduševljava kakva ideja. Ovo i ovo se skrati. I to je logika električnih merenja. Kad imate neki parazit, stavite ga na levu i na desnu stranu jednačine, to cancel out. Ili skraćivanjem množenjem, odnosno deljenjem, ili skraćivanjem oduzimanjem. Prema tome, rx vam je jednako r2 sa r1, r2 sa r1 puta r1. To je to. I ovo je dvostruki most ili Kelvinov most. Vi imate dva mosta, r1, r2, njih kačete na gornje pristupe i na donje pristupe otporneke. Dakle, šta su gornje pristupi? Dakle, ovo i ovo, nisam lepo formulisao. Vidite šemu, ta šema će vam lepo reći kako to treba da povežete. I na taj način ste RK izbacili iz ravnoteženosti, iz uslova ravnoteženosti. E sad, za one koji nemaju preča posla i koji su voljni da istražuju, ja vam predlažem sledeću stvar. Stavite ovde R3, stavite ovde R4. Ovde ostavite RX, ovde ostavite RF. Ostavite RK kao RK. Napišite uslove ravnoteže mosta i postavite uslov, postavite pitanje šta treba da bude ispunjeno da RK ne figuriše uslovima ravnoteže. Namučit ćete se. Biće velike jednačine, biće komplikovane jednačine i ovde je zapravo bila genijalnost u tome da pođete od pravog pitanja. A pravo pitanje i prava ideja je kako da ovaj napon na otporniku RK eliminišete. A odgovor je da ga dodelite naponu na otporniku RE i naponu na otporniku RX. Za početak, ako su r i rx jednaki, jednako, koliko jednom, toliko drugom, a sledeći korak je generalizacija da ukoliko je ovaj otpornik veći, toliko je veći napon na njemu, proporcionalno ovaj napon treba da bude veći od ovog napona. I na taj način dobijete izbacivanje rk iz jednačine. Izuzetno važno, jer treba imati u vidu da vam je RK mnogo veće, a to mnogo veće znači reda 10 puta veće od RE i RX. I na ovaj način se mere male otpornosti, putem, korišćenjem dvostrukog mosta, odnosno Thomsonovog mosta. Ovo vam je, po meni, vrhunska ideja i ono vas uči metodologije električnih merenja. Na koji način eliminišete neki parazit? Tako što ga stavite na jednu i na drugu stranu jednačine. Pogledajte kako su se ovde lepo skratili otpornici RK. Oni su cancel out, oni su nestali iz jednačine i oni ne postoje u uslovima ravnoteže. Kažem, da ste pošli od šeme i out of the blue, da ste pokušali da dobijete uslove ravnoteže koji ne zavise od RK, namučili biste se. Ovako, sa ovom logikom, sa ovim putem razmišljanja, vi ste vrlo lako prošli kroz jednačine i našli uslove ravnoteže. Ok, da vidimo gde smo sada. Dakle, šta je ovo? 20 minuta, super, pauza. Da obrišem tablu. Ok, nastavljamo. Kako naslov kaže, trožično merenje otpornosti. More of the same. Ista stvar. Pretpostavite sada da imate šta? E, nećete verovati upravo ovo što ja imam. Zaboravio sam da ga izvadim iz fioke. Dakle, to vam je, to sam vam već pokazivao. To je. Gde sad stavih... ometar, znači tu nema veze, onda će ovaj da radi posao, hoće da radi posao. Omi, 200 ohma, važi, upalim instrument. Evo ga što se odbunio, 200 ohma, nema kontakta. Ej, baš je. Mislim sam da će imati kontakt, međutim nema kontakt, treba mi pakart. Ništa, pokazat ću vam na sledećem času, kada nađem pakart. Dakle, evo ga.
Evo ga, Packard ispod krpe za brisanje table. Sekund. Evo ga, ometar. Evo ga, ometar. Evo nas ovdje gdje su ohmi. Evo ih ohmi. I evo 109 ohma. Dakle, to je PT100. Dakle, to mi je otpornik koji je termometar. 109 zapeta nešto. Ja sad uzmem pa grejem to. I kako grejem prstom, vidite kako moj prst utiče. I to je ono što ja kažem, osjetljivo na disanje u blizini. Dakle, ako bih ja ovo grejao nešto malo jače, mislim da sam ovdje topliji, tu bi trebalo, nisam topliji, da temperatura raste. Dakle, ovo vam je otpornik koji služi za merenje temperature, temperaturski senzor koji se zove PT100. I upravo za PT100 se radi trožično merenje otpornosti. U čemu stvar? Imate otpornik, međutim, taj otpornik se nalazi negdje. Pretpostavite u nekom bunaru gdje merite temperaturu motora. Konkretan slučaj koji sam ja konkretno imao u praksi. Dakle, ovo mi je R i to će da bude RX, nepoznat otpornost. Pošto je RX, to RX ću da nacrtam ne ovdje, nego ću da ga nacrtam negdje dole. Samo malo da oslobodim prostor, čekajte sam. Prišem ovo da mi ne stoje fleke. Dakle, evo ga ovdje, tu je nepoznati otpornik RX. Međutim, taj RX vam nije dostupan tek tako. On ima R duplo V i R duplo V, to je otpornost žice R-wire ovdje. Ok, super, ja to treba da izmerim. To treba da izmerim ovdje u lokalu. Dakle, kako ću da izmerim? Tako što ću napravim most. Ovdje ću stavim neku elektromotornu silu E. To moram da prikačem na žicu ovdje. Moram da prikačem na žicu ovdje. Evo, prikačem se na žicu, nije problem. Ovdje treba da prikačem na žicu i treba da povežem sa etalonskim otpornikom. Gdje se nalazi taj etalonski otpornik? Taj etalonski otpornik se nalazi, na primjer, ovdje. Dakle, ovdje, kod mene, u lokalu se nalazi etalonski otpornik. Ja nisam spakovao sa dve žice daleko negde, nego da bude termostatiran kod mene u toploj prostoriji. Dakle, evo ga ovdje, to je to. E šta ću da radim sad sa ovim etalonskim otpornikom? Ja taj etalonski otpornik mogu da vežem u skladu sa uobičajenom procedurom na R1 i ovdje će biti drugi otpornik R2 i da kažem, ok, baš, šta meni kaže Wheatstonov most, ja kažem ovdje će mi biti napon VB za ovu generaciju, evo ga, ovdje će mi biti napon VA, ja to povežem ovdje, to je nesumnjivo, van svaki sumnje, ništa nije sporno, i sad povežem na ovaj otpornik, ok, i šta ću imati? Imaću da mi je R1, što množi, dakle ovo definitivno nije flomaster koji piše, a imam još nekoliko kombinacija koje su moguće, dakle R1 što množi, dijagonalnu impedansu, a ta dijagonalna otpornost je 2R duplo V plus RX, je li tako da je jednako RE puta R2? RE puta R2. Odavde joj mogu da dobijem koliko mi je RX. RX mi je jednako R2 kroz R1 puta RE, minus 2R duplo V, ali je problem što mi je ovo R-wire nepoznata veličina. I što se radi u toj situaciji? U toj situaciji se radi nešto što se uobičajeno radi, a to se uobičajeno radi za pumpe koje se nalaze negde potopljene u nekom bunaru. Sjećate se one priče oko Torricellija i vakumskih pumpi, dakle ono kad uzmete da izvlačite vodu i ne možete preko 10 metara ili nešto manje od 10 metara da izvlačite zato što atmosferski pritisak nije dovoljan da pogura vodu. Prema tome morate pumpu da potopite, ako je pumpa električna morate kablovi da potopite, a hoćete da merite temperaturu motora da vam ne izgori ako nešto krene naopako. I kako ćete to da radite? Stavite RX koji je PT100, koji je ova sonda ili nešto slično. Dakle, neće biti ovako lepo zapakovan, ali će da bude 1500 i merenjem otpornosti tog otpornika ćete znati kakva je temperaturska situacija u potopljenom motoru u vodi. Ne možete da dođete do njega bez ovih RV, a to vam je značajna otpornost jer to su metri kablova, a obično su to stotine metara jer je to kontrolno mesto prilično daleko od bunara. Nećete da merite dole u vodi. Ok, šta se radi u tom slučaju? Pa u tom slučaju, kažete ovako, a činite ovako. Ako imam ovdje otpornu žicu, koja je R duplo V, ja mogu da uzmem sljedeću stvar. Ja mogu da uzmem i da otkačim ovo. I ako otkačim ovo, ja mogu da uzmem i da ovaj VA povežem na ovo R duplo V. To R duplo V mi neće značiti ništa. Zato što mi u uslovima ravnoteže je VA jednako VB.
i ova struja i galonometra je jednaka nuli. Prema tome, pad napona na ovom otporniku, na kom je bio značajan pad napona ranije, za rezultat našeg merenja, nemam pada napona. A druga stvar je, neću da stavim dvožilni kabel, nego ću da stavim trožilni kabel. Sa tri žile koje su potpuno istog poprečnog preseka, prema tome, ovdje će biti jedno. Okay. I šta sad imam? Sad imam ovakvu šemu i ta šema se zove trožično merenje otpornosti. Dakle, vaš PT100 otpornik ili šta god hoćete, temperaturski senzor koji nalazi se negde daleko, treba da uravnotežim sa ovim otpornikom merenja. I ovdje imam R W. Okay. Ja ću sada da napravim jedan poseban slučaj. A taj poseban slučaj će biti da mi je RE jednako RX. Dakle, ovo RE će mi biti za uravnoteženje mosta promenljiva otpornost. Dakle, RE će biti promenljiva, RE se ne. U tom slučaju, ako mi je RE jednako RX, R1 je jednako R2. Dakle, R1 je jednako R2. Prema tome što imam? Imam sada da mi je, ajde da vidimo sad kako izgleda, dakle, ovo više ne važi. Ono što važi, važi sledeće. Ovde nemam na ovom kablu pad napona. Imam da mi je R1 puta R1 puta Rx plus Rw, Rx plus Rw, jednako R2 puta Re plus Rw, Re plus R2. Ok. E sad, pošto mi je R1 jednako R2, ja uzmem i skratim R1 i R2, jer je R1 jednako R2, to dakle podelim sa R1. Okay. Kada sam to uradio, dobijem da je Rx plus R-wire jednako Re plus R-wire. I opet ono što sam vam rekao, glavna stvar u električnim merenjima. Cancel out, izbacite R-w i dobijete da vam je Rx jednako Re. Fenomenalna fora, maksimalno jednostavna, samo se trebalo setiti. Iza ovoga nije nikakva duboka matematika, da li se koristi, koristi se. Kada je bio poplavljen Obrenovac, onda su stavljane nekakve pumpe, ne znam detalje, baš gde, ali sam ja radio na tome i ovo trožično merenje otpornosti sam naučio kroz praktičan primjer, kroz praktičan problem i kako se to radi tako što u motoru se nalazi RX i od tog RX-a, tog PT100 senzora, ide trožilni kabel. Zašto ide trožilni kabel? Da biste mogli da napravite trožično merenje otpornosti. Ovo je RV, može da bude šta god hoćete, na njemu nema pada napona, može da bude tanja žica, ali je bitno da je ovo i ovo da su jednaki. I na taj način sa promenljivim RE rekonstruišete otpornost RX u lokalu. Dakle, ovo je negde daleko, 100 metara daleko pod vodom gde god bilo, a ovo se nalazi kod vas u toploj kontrolnoj prostoriji gde je sve suvo, lepo, pristojno i možete da merite temperaturu motora na taj način. Ovo je bilo trožično merenje otpornosti. Da ste radili laboratorijske vežbe, kako ovo u praksi funkcioniše, videli biste na laboratorijskim vežbama. But it happened to be da vi nemate laboratorijske vežbe. Dakle, evo još jedna pauza da obrišemo ovu tablu i da prelazimo na sledeću temu. Ok, nastavljamo i prelazimo na mostove za neizmeničnu struju. Ovde je problem. Šta je problem? Dakle, mostovi za neizmeničnu struju su ista stvar kao i mostovi za jednosmjernu struju, sećate se toga. Dakle, nije više otpornik, dakle, pošto nije više otpornik, tu ćemo da crtamo neku E impedansu. Dakle, ovde je potrebna suva krpa, ne mokra. Gde je suva krpa? Suva krpa se nalazi ispod instrumenta, imamo ograničen prostor, pa se sve nalazi jedno preko drugog. Dakle, evo ovde, ovde će biti impedansa koju ćemo da zovemo C1 kompleksno. Ovde se nalazi druga impedansa koju ćemo da zovemo C2 kompleksno. Dakle, ovde je nešto E, neko E, elektromotorna sila koja je kompleksna svakako. I ovde imate C3 kompleksno i ovde će biti C4 kompleksno. A, ok, C3. I ovde imate VV, ovde imate VA i ovde imate indikatorski instrument, samo kod tog indikatorskog instrumenta postoji problem. Dakle, šta je problem? Problem je kod indikatorskog instrumenta što treba da bude precizan. Vama voltmetar za neizmeničnu struju nije mnogo precizan zato što ima diode. Ok, to je jedan problem. Drugi problem je, ako imate instrument voltmetar za neizmeničnu struju, neizmeničnu i jednosmernu struju, koji ima pokretno gvožđe koji se označava ovako, je sam po sebi dosta zahtevan po pitanju snage i nije mnogo precizan. Šta vam je najbolje rešenje? Najbolje rešenje vam je da koristite osciloskop. Dakle, osciloskop
Međutim, kod osciloskopa je problem što je ovaj, obično generator signala koji je ovdje u zemlji, pa onda morate da merite diferencijalnu napor. Dakle, morate da merite VA na kanalu 1, to će vam biti V1, onda morate da merite VB na kanalu V2, pa onda da prikažete V1 minus V2. Dakle, da koristite math mod u slučaju da koristite digitalni osciloskop poput onog na vašim laboratorijskim vežbama. Dakle, ovo je potencijalno bitno pitanje. Dakle, kad vam je potrebno da precizno dekodujete ravnotežu u slučaju da merite neizmenične napone, da je most za neizmeničnu struju, tada nastaje problem kako to radite, kako to izvodite i nije tako jednostavno. Moje iskustvo, najbolje rešenje, to je ranije korišćene su slušalice i koje što drugo, međutim, čini mi se da je najbolje rešenje da koristite osciloskop na opisani način. Naravno, šta je problem? Problem je u tome što pojačanje po kanalu 1 i po kanalu 2 mora da bude isto. Jer vam je jako veliki problem ako su vam različite ta pojačanja ili ako imate offset po jednom kanalu, možete da detektujete lažnu nulu. Dakle, vodite računa o tome, međutim, uzmete, probate na nekoliko situacija i trebalo bi da ispitate i da vidite da vam na ovaj način se precizno može dekodovati ravnotežna stabilnost. I sada uradite generalizaciju po Charlesu Proteusu Steinmetzu, odnosno po fazarskom računu, i reći će vam da je uslov ravnoteže mosta da je C1 puta C4 jednako C2 puta C3, C2 puta C3. Dakle, potpuno isto kao što sam vam izvodio za Wheatstoneov most za jednosmernu struju, to možete da izvedete generalizacijom na neizmenične struje i napone za impedanse C1, C2, C3, C4. Ok, super. Dakle, proizvod dijagonalnih impedansi mora da bude jednak. Dakle, proizvod ove i ove da bude jednak proizvod ove i ove. Ok, u prevodu, C1 je jednako R1 plus X1, C2 je jednako R2 plus X2, C3 je jednako R3 plus X3, C4 je jednako, dakle ovo su sve kompleksni brojevi, R4 plus X4, i naravno ovi X-ovi su jotovani, dakle JX2, JX3, JX4. Ok, uzmite pa pomnožite, pa ćete da dobijete da vam je R1, R4, minus X1, X4, plus J. Pa onda R1 X4, R1 X4, plus X1 R4, jednako. R2 R3, minus X2 X3, plus J, R1, nije R1, ne može da bude, nego R2 puta X3, dakle R2 puta X3, plus R3 puta X2. Evo, to je to. I šta vidite? Ovo mi je jedna kompleksna jednačina. Jedna kompleksna jednačina se raspada na dve realne jednačine. Jedna od tih realnih jednačina je da je R1, R4, minus X1, X4, jednako R2, R3, minus X2, X3, i da vam je imaginarni delovi kada budu izjednačeni, R1, X4, plus X1, R4, jednako R2, X3, plus X3, R, X2, R3. Samo sekundu da je to popravio časkom, da ne nužim sada na tabli, dakle jasno mi šta je, dakle X2 puta R3, X2, R3. Jer sam ovde okrenuo redoslov, dakle ovde sam vam RX, XR, RX, RX, dakle to je jedan razlog. Dakle, vi imate dva uslova ravnoteže. Prema tome, da biste uravnotežili most za neizmeničnu struju, imate dva parametra koji treba da se menjaju. I to je nov kvalitet u odnosu na jednosmerne mostove. Dakle, imate dva parametra koji su nužni da se uravnoteže most. Međutim, ne u svim slučajima. Evo ga jedan poseban slučaj koji se zove Sotijev most. A taj Sotijev most vam služi za brzo merenje kapacitivnosti. Dakle, evo ovako. Ja uzmem ovde i stavim nekakvo neko je fazer. Znači, super. Ovde stavim otpornik R1, ovde stavim otpornik R2 i oni su mi nekakav razdelnik kako ću ja to da balansiram most. Ovde ću da stavim jedan kondenzator, a taj kondenzator će biti C3 koji je C etalonsko. A ovde ću da stavim drugi kondenzator koji je C4 koji je CX nepoznati kondenzator. Ovde ću da stavim indikatorski instrument, šta god bilo, ja ću da ga označim kao instrument sa pokretnim kalomom, iako je izvesno da neće biti običan instrument sa pokretnim kalomom, šta god bilo. Međutim, ravnoteža mosta vam je kada vam je VA jednako VB.
ne VA, nego VB, ovdje piše B. I to je to. Što će reći da dijagonalno pomnožene impedanse moraju da budu jednake? Hajde da vidimo kako to izgleda u kompleksnom obliku, dakle u ovom obliku ovdje. Šta je C1? C1 kompleksno je jednako R1. Samo ću sada to napisati. Šta je C2? C2 kompleksno je jednako R2. Čisti realni broj. E, a onda dolazi glavna stvar. Vama su C3 i C4 čisto imen jednani. Dakle, C3 je jednako 1 sa j omega C3. A C4 je jednako 1 sa j omega C4. Onda uzmite pa ih izložite. R1 sa j omega C4 je jednako C2 puta C3, to je R2 sa J omega C3. Sad pazite slajd. Ko je važno? J i J se skrate, ali se i omega skrate. Dakle, vama frekvencija ne utiče na težu mosta. Dakle, ovaj most ne možete da iskoristite za merenje frekvencije. Zašto je to bitno? Ako imate sinusoidu koja je zagađena višim harmonicima, ti viši harmonici neće uticati na ravnotežu mosta. Prema tome, ovim mostom nećete moći da merite frekvenciju. Međutim, to nam upravo i odgovara, zato što eventualne frekvencijske varijacije vašeg izvora kojim napajate most, neće biti od uticaja i eventualno harmonijske izobličenje u odnosu na sinusoidu neće biti od uticaja. Prema tome, dobit ćete da je R2 C4 jednako R1 C3, R1 C3, odnosno da je C4 jednako C3 etalonski kondenzator R1 sa R2, odnosno da je CX jednako C etalonsko R1 sa R2. Čemu ovo služi? Očest posla možete da premerite da li su vam jednaki kondenzatori. Dakle, ako proveravate na nekakvoj pokretnoj traci, gde neki ljudi nešto prave, kondenzatori koji vam stižu, CX, da li se gađaju sa etalonom, da li su isti kao etalon? Stavite ovde razdelnik 1 na 1, dva ista otpornika, kakvi god da su. I onda stavite ovde etalonske otpornike, kažete, je li ovaj CX koji mi dolazi, koji treba da ugradim, isto kao ono što treba? Ako instrument pokazuje nulu, jeste. Ako instrument ne pokazuje nulu, nije, baci ga, nešto je problem s njim, odnosno daj ga kontroli kvaliteta da vidi kome će da zavrne šiju, zašto su isporučili kondenzator koji nema odgovarajuću kapacitivnost. Dakle, to će neko nekome da se žali, da piše neke probleme, prijave, ali to nije vaš problem. Vaš je da dekodujete, da sprečite da pogrešan kondenzator bude ugrađen. I na ovaj način se jednostavno proveravaju kapacitivnosti. Ok, Sotijev most. A mogu li ja da ga generalizujem čas posle? Ja ću sada da ga generalizujem, samo da vidim šta mi kaže vreme, pošto nisam uključio štopericu za promenu. 37 ili još 8 minuta, dakle imam još 10 minuta. Prema tome, obrišim ja ovo. Ovo je mokra klipa, pa ću morati da sklasim kabel. Dakle, da li ja mogu da ovo generalizujem, Sotijev most, ili neki drugi most, koji nije Sotijev, nego induktivna verzija Sotijevog mosta? Ja mogu to da uradim, nije nikakav problem. Ovde neću da stavim etalonski kondenzator, nego ću da stavim etalonski kabel. I ovde ću da stavim nepoznati kabel. I ovo je, recimo, most za poređenje Kalenova, pogotovo za proveru Kalenova industrije. Dakle, ako hoćete da proverite da li su Kalenovi isti kada ih ugrađujete, dakle, da li ono što ugrađujete, tačno ono što treba da ugradite, vi to što treba da ugradite, jedan primerak stavite gore, a dole stavite primerak koji proveravate i na taj način sprečite da se napravi vatromet. Inače, to je dosta često u praksi, zato što Kalenovi znaju pogrešno da namotaju i zbog toga ima smisla da se ovako nešto napravi. Dakle, ovde ćete da stavite L etalonsko, ovde ćete da stavite LX. I šta imate? Kolika je ova impedansa? Ona je J omega LE. Kolika je ovde impedansa? J omega LX. Dakle, R1 puta J omega LX on je jednako R2 puta J omega LE. Dakle, dijagonalne impedanse, kada se izmnože, treba da budu jednake proizvodi. J omega i J omega se opet skrati. Dakle, frekvencija vam neće ni na što uticati. Prema tome dobijete da je LX jednako LE, etalonska induktivnost, R2 kroz R1. Ako stavite da vam je R2 jednako R1, onda vam je Rx jednako R-etalonsko. I ovo je uobičajen način kako pomoću mosta testirate u industriji da li ste ugradili, da li vam je došla prava komponenta. Stavite pravu komponentu ovde, stavite komponentu koju testirate da ju bodete ovde na jednostavan način,
on je čovjek koji to proverava, samo treba da gleda da li instrument pokazuje nulu. Pokazuje nulu, ok, to je to, završio sam posao, teram dalje sa LX-om i to mi je komponenta koja treba da bude. Ne pokazuje nulu, izbaci to sa strane, neka neko vidi u čemu je tu problem. Dakle, ovo nije SOTIV most, nego je nekakav drugi most, ali to mi je most za poređenje induktivnosti. Ok, to je to. Ok, sljedeća tema je za nekoliko minuta kad obrišem tablu. Ok, to je flies i zbog toga sam obrisao tablu u off time-u, u time-outu. Desni most nije SOTIV most, nego je most koji je nalik izveden iz SOTIV-og mosta za poređenje induktivnosti. To works perfectly fine. Ali works perfectly fine dogod se ovaj L-etalons koji je LX međusobno ne sprešu. Kod mene u energetskoj elektronici to se događa skoro nikad, ja ih razmaknem dovoljno. S druge strane, oni imaju feromagnetska jezgra i njihovo magnetsko polje je confined, ono je zatvoreno, u zonu oko tog feromagnetskog jezgra. Međutim, imate ove mikrotalasare sa osnova elektrotehnike koji imaju kalenove koji su na vazduhu, koji ne trpe feromagnetike zbog visokih frekvencija. I sad se postavlja pitanje šta se radi u toj situaciji, dakle ovaj kalen će se spregnuti s ovim kalenom, kako ja to da merim? Odgovor na to je dao moj favorit, James Clerk Maxwell, u Maxwellovom mostu. To je jedan od njegovih brojnih doprinosa, a on je moj apsolutni favorit u istoriji fizike, pošto ja mislim da je on izmislio teorijsku fiziku, jer je on dodao onaj član dd vektor po dt, dakle sećate se toga iz osnova elektrotehnike, i to je po meni prvi slučaj, po mom razumevanju pojmova, prvi slučaj da je neko iz jednačina zaključio da neka prirodna pojava koja je do tada nije bila observed, dakle observed, kao što primećena, nije bila merena, mora da se desi. Naravno, na kraju je Heinrich Hertz potvrdio pretpostavke te teorije i našao je da postoje elektromagnetski talasi. Dakle, to je početak teorijske fizike, po mom dubokom ubeđenju, dakle, gde vi nalazite fizičke pojave iz jednačina. Međutim, oni radio i krajnje praktične stvari, a to je Maxwellov most. Šta je Maxwellov most? Kaže ovako. Ova dva mogu da mi se spregnu, a da li ja mogu da balansiram most tako što će balans mosta da mi drži kondenzator umjesto kalena? Da, to je dosta zanimljiva stvar. Pogledajte ovaj most, ima tu još nešto. A to još nešto kaže sledeći. Zašto ovde imam još nekakve dodatne elemente? Odgovor je u tome što imate uslov ravnoteže na izmeničnom mosta, mosta za neizmeničnu struju, količine dve jednačine. U dva prethodna primjera mostova za neizmeničnu struju ja nisam imao dve jednačine, imao sam samo jednu jednačinu. Zašto je to tako? Zato što je primjer bio namješten. Dakle, namješten je primjer tako da je druga jednačina by default zadovoljena. Dakle, oni i od omega su vam se pokratili. Međutim, to nije tako u opštem slučaju i, nažalost, nije nikad tako u praksi. I vama će da se pojavi problem sa neizmeničnim mostom u tome što vi ne možete nikako da ga uravnotežite. A zašto? Zato što neki parazitni element vam stalno pravi problem. Ovdje ćemo da uradimo uravnoteženje takozvane redne induktivnosti. Dakle, kad vi imate kalen, ovo je kalen koji ima L, koji ima ovdje VL, koji ovdje ima i L, i vama teorija električnog kola kaže da je VL, nisam lepo napisao, da počnemo od njega, dakle da je VL jednako LD i L po DT, pošto ovo lepo pišem, ja reći, dok je ovo nas, VL je jednako LD i L po DT. Now cute. Međutim, nije to baš sa svim tako. Dakle, to kaže teorija električnih kola. U praksi postoji nešto što se zove redna induktivnost. Čekajte, neću ovdje da je crtam, nego ću da je nacrtam na drugom mjestu ispod i da je nazovem redna induktivnost, a to vam je slang termin, ali ajde to neko bude, redna induktivnost. I ta redna induktivnost vam ima parazitnu otpornost, R. I ima, ups, ne još jedan R, nego ima L, koji je vezan na red. Dakle, ima ovde na red vezan L. Na ovaj način se obično modeluju gubici u žici, koji nisu baš tako jednostavni zato što žice ispoljavaju skin efekat i proximity efekat. Proximity vam je skin kad su žice blizu jedna drugu. I zbog toga je otpornost veća nego što biste očekivali na visokim frekvencijama. I u tom slučaju vam je VL, ono što merite na vašem kalenu VL, vam je jednako LD i L po DT plus R puta L. I ovo ste mogli i L. I ovo ste mogli da vidite na laboratorijskim vežbama pod uslovom da ste laboratorijske vežbe radili. Dakle, vrlo često kad kupite gotov kalen, imate zonu frekvencija gde vam se ponaša taj kalen kao otpornik. Na niskim frekvencijama ništa, to vam je otpornik.
Tek na visokim frekvencijama ovo DL po DT počne da deluje i onda vidite nekakve elemente induktivnosti. I onda kada podignete frekvenciju dalje, to počne se ponašati čak i kao kondenzator zbog parazitne kapacitivnosti. Dakle, ovo je model koji važi samo na jednoj određenoj frekvenciji. Inače, realno, kalorijom se predstavlja kao induktivnost, što ono što biste hteli. Pa onda imate gubitke u jezgru RC. Pa onda imate R redno, to je otpornost probudnika. Pa ovde imate na sve to još parazitnu kapacitivnost C paralelno. Evo, to je to. I ovo je model Kalema koji je dobijen preko lamp parametra, kola sa koncentrisanim parametrima, dakle bez parcijalnih diferencijalnih jednačina, ne uzimajući u obzir prostor. I na nekim umereno pristojnim frekvencijama, za neke umereno pristojnih dimenzija Kalemove, ovo manje više se ponaša približno kao Kalem. Međutim, ja ne mogu sve ove parametre, četiri parametra koji su nepoznati, L, R core, R redno i C paralelno, da odredim sa jednim uravnoteženjem mosta. Tako da ja identifikujem ono što je dominantno. I mogu da kažem da mi je recimo dominantna redna otpornost. Takođe, druga šema koju ću vam analizirati jeste kada mi je dominantna otpornost jezgra, odnosno gubici u jezgru, odnosno RC. A paralelnu kapacitivnost za sada neću da diram. Dakle, šta se radi u ovakvim slučajima? Da biste to sve identifikovali, merite impedansu kalema u zavisnosti od frekvencije, pa onda koristite nekakav metod za identifikaciju parametra da dobijete ekvivalentne parametre kalema. Dakle, ovo je advanced topic i to vam ne može pasti na ispitu, ali ono što vam svakako može pasti na ispitu je redna induktivnost i paralelna induktivnost. I mislim da to treba da znate. To se ranije radilo na laboratorijskim vežbama, u dobu dok su se laboratorijske vežbe još i radile, dok nismo imali korona laboratorijske vežbe. Ok, dakle to smo završili. Kada smo to završili, ja hoću da ravnotežim ovaj most. I sad šta ja treba da kažem? Treba da kažem da je C1 kompleksno puta R, pardon, neću R, neću sad da to zamenjujem, već sam krenuo unapred, da zamenjujem impedanse puta C4 kompleksno, jednako. Ove dve impedanse su R2 puta R3, nemam potrebe da pišem C2, C3, mislim da je pravolinijski da se to vidi šta je. E, a ovde postoji jedan mali problem. Problem je u tome što ovo C1 je paralelna veza. Pa mi je bolje da kažem da mi je Y1 admitansa toga, a ona mi je 1 kroz R1 plus J omega C1. I onda ću da kažem ovako, aha, znači C4 mi je jednako R2, R3, puta Y1, jer je Y1, pardon, kompleksno, Y1, ja ne pišem nikad to kompleksno, opet pišem za sebe, to pišem da biste bili kompatibili sa osnovom elektrotehnike, prosto mi dođe da uzmem hemijsku olovku, da pišem po tabli, jer ne smem ničim drugim da se piše nego hemijskom olovkom. Dakle, C4 je jednako R2, R3 puta Y1. Zašto to pišem? Pa da ne bi morao da racionalim razlomke i da množim, realizujem razlomke, da ih množim sa konjugovano kompleksnim brojima. Dakle, evo kako izgleda Y1. Dakle, šta je C4? Dakle, C4 nisam napisao, C4 je jednako R4 plus J omega L4. Dakle, R4 plus J omega L4, a to vam je ono što je nepoznato, dakle, ovo vam je nepoznato. Impedansa. Dakle, to vam je jednako čemu? To je R2, R3, što množi 1 sa R1 plus J omega C1, što je jednako R2, R3 sa R1 plus J omega C1, R2, R3. Ok, cute. I sad šta uradite? Izjednačite realne delove. Kaže ovako, R4 je jednako Rx i to mi je jednako R2, R3 kroz R1. Ok. A šta imam dalje? Dalje imam da mi je J omega C1, R2, R3, dakle J omega L4 jednako J omega C1, R2, R3. Ok, super. J omega se skrate i opet imam frekvencijski nezavisan most. Odnosno, L4 je jednako Lx, što je jednako čemu? C1, R2, R3. Evo ga, duramimo i to. Ok? Da li se ovo slaže? Šta je Lx po fizičkoj dimenziji? To vam je Weber, odnosno volt sekund po amperu. Da li je to jednako? C, to vam je amper sekund po voltu, dakle kulon po voltu, puta volt po amperu,
puta volt, ampere, to je jedan, on drugi on. Volt, volt, amper, amper. Volt, volt, amper, amper. Sekund, sekund, jedan, jednako jedan, ok. Dakle, dimenzionitet smo prošli. Zbog toga morate da pišete jedinice mere na vašim ispitnim zadacima. U dobu moje osnovne škole, đaci su dobijali, ne studenti, nego đaci, jedinicu, ako ne napišu jedinicu mere na fizici. Danas, na trećoj godini elektrotehničkog fakulteta, na analognoj elektronici i na energetskoj elektronici, ja imam problem sa studentima koji nisu naučili da pišu jedinice mere. Pišite jedinice mere, one su vam vrlo jednostavan, grup, double check, da li vam je račun u redu. Dakle, ovo su vam uslovi ravnoteže mosta. Međutim, kada se nalazimo već ovde, samo da bacam pogled šta kaže vreme, pošto sam prekidao puno puta, dakle, 50 minuta, dakle, to je još 5 minuta do kraja, dakle, samo sekund, da vam izvedem i poseban slučaj. Šta kaže poseban slučaj? Kako ja da uravnotežim most u slučaju da nemam parazitnu otpornost i šta ja mogu da menjam? Dakle, dva su pitanja koja treba da u preostalih minus 10 minuta do kraja časa analiziram. A to su pitanja kako ja da uravnotežim most. Dakle, to je prvo pitanje. Šta mogu da menjam? Pogledajte. Imate R put 2, R 3. Dakle, pogledajte šta piše. Dakle, Rx, to je sekundarni parametar koji uravnotežujem, to je R2, R3, kroz R1. I imam da je Lx jednako C1, R2, R3. Vidite da vam se R2 i R3 pojavljuju kao single entity, pojavljuju se kao proizvod, međusobno pomnoženi u obe jednačine. Prema tome ja po dešavanju menjanjem samo R2 i R3 ne mogu da uravnotežim most. Dakle, šta ja mogu da menjam? Mogu kažem, ok, važno, menjam nešto od R2, R3. R2, R3, neka bude promenljivo. To znači da može da bude R2 promenljivo, može da bude R3 promenljivo, može jedan drugi da bude promenljivo, međutim ne mora. Bitno mi je samo da mogu da menjam taj proizvod, jer taj proizvod se javlja u svim jednačinama. I onda moram još nešto da menjam. Obično su vam kondenzatori promenljivi i problematični. Ili su skupi, ili ih nema, ili su neprecizni, mada, postoji Thompson-Lampardova teorema o kojoj neću stići da vam pričam, koja pravi etalonski kondenzator. Najpreciznije etaloni otpornosti su napravljeni preko etalona kapacitivnosti preko Thompson-Lampardove teoreme. Međutim, za ove sitno zanatske stvari, kažete mu, ja bre, imam kondenzator takav kakav imam, ako je dobar, dobar je, to je u redu. I onda se postavlja pitanje šta još mogu da menjam, mogu da menjam otpornik R1. I sa ovim otpornikom R1 mogu da balansiram osta. Ili mogu da menjam C1. Međutim, moj point je, ne možete da menjate samo R2 i R3 da biste u opštem slučaju uravnotežili most. To je bila prva tema. A druga tema je šta se događa kada je R4 jednako 0. Ako je R4 jednako 0, šta tada mora da bude? Tada gde je R1? Evo ga, R4 je jednako 0, dakle Rx je jednako 0, Rx je jednako 0, a Rx vam je jednako R2, R3, a to je nešto što je različito od 0 jer mora da mi je balansira kao kroz R1. Prema tome, R1 teži beskonačnosti. R1 teži beskonačnosti. Dakle, ako imate idealan kalen, ili ako radite fušersko merenje, dakle, ne interesuje vas velika preciznost, ovde samo stavite kalen. Ovde izbacite otpornik, to je stavite beskonačnu otpornost, i dobijete poseban slučaj Maksvelovog mosta. I taj poseban slučaj Maksvelovog mosta, gde ovde imate samo C1, sad neću moći da bismo završili ovaj predmet, da brišem lepo tablu. I šta imate u tom slučaju? Imate da proizvod dve impedanse, dakle J, omega, L, 4. Kroz, dakle 1 kroz J, omega, C1, J, omega se skrati, jednako R2, R3, R2, R3, odnosno LX je jednako R2, R3, C1. I na ovaj način možete da merite kafu. Naravno, pitanje osetljivosti mosta i sve ostalo, čas posla, samo je pitanje računa i fizikalije. Logiku i strukturu, način razmišljanja ste već uhvatili. Šta je ovde poenta? Poenta je da ovaj kalem neće da se spregne ni sa jednim kalemom u blizini, zato što nijedno kalemo u blizini nema. Na taj način ste uravnotežili induktivnu impedansu sa kapacitivnom impedansom. I to je caka kod Maksvelovog mosta.